U projekat mera populacione politike uključena je i predškolska ustanova Naša radost. Zatekli smo na licu mesta veći broj dece nego što je to bio slučaj u prethodnom periodu. To raduje sve u ovoj ustanovi, ali i sve u opštini Rača. I ovaj projekat će doprineti tome da se stvore uslovi za optimalan razvoj mališana. Cilj je da nema takozvanih lista čekanja i da sva deca u opštini Rača imaju adekvatne uslove za predškolski razvoj. Posjetili smo i predškolsku ustanovu Naša radost i razgovarali sa direktorkom. Predškolska ustanova je uključena u projekat mere populacione politike, tako što smo imali projekat, pilot projekat Superbake, koje smo obučavali. To su ove žene koje su nezaposlene, imali su obuku kod nas, upoznate su sa svim karakteristikama dece različitih uzrasta. Medicinska sestra na preventivi i vaspitači su ih upoznavali sa svim tim karakteristikama i prošle su kroz sve grupe, upoznale se sa nekim radom dece, da bi one kasnije mogle da čuvaju decu onim roditeljima koje su deca bila na listi čekanja kod nas. I one će biti uključene kada se kompletna obuka završi. Rekli ste da su bile kod vas, upoznale se sa radom, obavezama prema deci i sve ono što je neophodno da deca imaju sve što im je potrebno. Koliko će sve to trajati i da li ta obuka se drži još neki deo? One su završile obuku, prošle su tu obuku i kasnije smo po završenom konkursu rasporedili ih u porodice kojima je bilo potrebno i neophodno čuvanje dece, a koji nisu primljeni u ustanovu. I kako se Superbake snalaze, su utisci dobri, uspeju, uspeju sve to da primenjuju? Da, utisci su dobri i roditelji su zadovoljni, tako da sve to funkcioniše još uvek kako treba. Na koji način je tekao njihov odabir i koliko se prijavilo, koliko je završilo obuku? Pet žena je završilo obuku, to je išlo preko nacionalne službe i opština je sprovela taj odabir njih koje će biti uključene u ovaj projekat. Kada pomenete liste čekanja, to je lepa stvar u smislu da ima dosta dece, da kapaciteti ove ustanove ne mogu da pokriju sve ono što je neophodno. Koliko imate sada dece na listi čekanja i da li uspevate da izađete u susret svim roditeljima? Trenutno nemamo liste čekanja, zato što smo izašli u susret svim roditeljima, renovirali smo neke prostorije, salu, fiskulturnu salu ustanove, pa smo tako proširili svoj kapacitet, sa obzirom da je ustanova mala, tako da smo izašli, kažemo, u susret svim roditeljima i sada su sva deca primljena u ustanovu. Što se tiče proširivanja kapaciteta, izrađena je projektna dokumentacija, projekat je prošao i bit će finansiran od strane Kancelarije za javne ulaganja i evo, čekamo svaki čas da počne izgradnja, tako da bit će izgrađen još jedan nov objekat i ovaj postojeći objekat će biti rekonstruisan. Pravi rezultati se očekuju u budućnosti. Ali ako je suditi po motivaciji i entuzijazmu nadležnih ljudi, sigurno će ovaj projekat dati rezultate.